Ćao ljudi, s vama je Veksa Srbiji, evo nas u najnovijem preživljavanju, to jest prvom preživljavanju na ovom kanalu. Znači u prošloj, to jest u epizodi uvod za Minecraft preživljavanje, odmah tu smo, kada smo se stvarili onda vidjeli smo krave, tako da ćemo sad uzeti malo, ubiti jednu, dve, tri krave i baciti se na sečenje drveta. Ajde, gdje? Pa, kako si? Dobro je, napokon. Dođite. Ajde, dođite. Sada je bilo najbolje da nađemo ovce. Ljudi, time što ubijem ove krave, znajte, nisam ja rasista. Nego tako, ja moram da vas ubijem. Daj. Zašto ovako laguješ? Sad mi je dao povišenje, ne smem. I da jedem odmah. Sam da imam malo da izvidim okolinu moju. Ja i samo da nađem negdje ovce. Ja rekao ovce. Vuk. To je sjajno. 2 vuka. Kokoš. Krava. Ugalj. Ovo je super. Znači ljudi, samo da vidimo gdje ima ovdje ovce, pošto su mi one najbitnije za sada. Još uglja, još vukova. To je fantastično. Samo gdje su ovce? Daj, molim te, gdje su ovce? Ok. Da ne je prošla epizoda u traženju ovaca. Mi ćemo lepo izbaciti se na sečenje drveta, koje će malo da potraja, a ja ću za to vreme da vam pričam šta se meni to danas desilo. Tako. Zašto bre? Šta mi se to danas desilo? Znači gledam ništa. Ali dobro. Nisam spremio neke naročite teme, znači nisam uopšte spremio teme. Pa šta mi bude palo na pamet, ja ću da pričam. Ajde da vam kažem, ne znam da li sam već pričao u prošlom videu, ja mislim da nisam. Da je ovaj kanal prvo se zvao Master, pa crta PC, ali donja crta, Master PC, pa sam promenio ime zbog nekih hejtera koji su pričali to je greška, ne smiješ tako da se zove, mislim ne smiješ tako da se zoveš, nego to je greška i glupote ime i tako, pa sam ja promenio na Master PC, pošto su oni pričali da je tako pravilnije, pa sam promenio na takvo ime, pa pošto mi je taj kanal odmah malo, nekako da kažem, malo mi je, snimao sam na njemu svašta, znači snimao sam od Minecrafta do PS-a i tako dalje, ali ja sam taj kanal želeo da izbrišem, zato što nije mi se, mislim nije, nego, ajde zašto, lag, ja sam imao sam jedno 32 video snimka i jedno 900 pregleda, pošto sam ja sad tada bio budala i ja sam želeo da nakrenu sad novim kanalom, ja sam počeo da snimam na ovom kanalu, to jest napravio sam drugi kanal koji se zvao Veksa Srb. Ljudi, dolazimo do toga, do te situacije da taj Veksa Srb ima mnogo malo, vidite to moj papagaj, nadam se da neće da tako krišti da hoćeš, da napreduje nešto mnogo, imao sam 12 subscribera za 3 videoklipa i ja znam da treba baš vremena da
da se nabave da se nabave subscriberi. Ljudi, znači, nemoj, molim te. Šta sam želeo da kažem, znači, imam sada, svi ti pregledi su mi se poništili, tako da za sad imam 32-3 vijeva na kanalu i nadam se da ćemo da idemo do 900, tako i više, zato što mi je iskreno žao što su mi se svi vijevi izbrisali. Meni su subscriberi, hvala Bogu, ostali svi, znači imam 46-45 i ja sam želeo da promenim ime i na tom kanalu zato što sam na njemu bio uspješni i tako, to sam možda i već rekao, i krenuo sam sada da snimam, znači imam 46 subscribera i 4 videoklipa, mislim, nisam siguran, ali znam da imam tu, ja mislim 4, da. I onaj video koji je kao hvala vam, najava specijala, hvala vam, i novi kanal, to je sve bilo, to je zadnji bio video i tu sam stao i krenuo sa novim. Tako da ljudi, znam da je ovo preživljavanje za sada glupo. Ovdje sam, ja mislim, ovdje će da mi bude, jesu ovo ovce? Ne, kod mi. A daj! Mislim da će ovdje da mi bude kuća, tu negdje gdje je radnica. Ali ja ljudi, pošto već sam pričao i tako, ovo prvo preživljavanje će da bude malo glupo i ne očekujem nešto puno lajkova na ovoj epizodi, ali ovo sam sada čisto uradio da bi nam rekao odakle mi, pošto su se svi pitali odakle ti toliko malo vijeva, toliko subscribera, tako da sam ja želeo to da napravim, ovaj video, i ovdje ćemo da ostanemo, tako da do sljedeće epizode, evo sad ću da obeležim da biste vi znali, čekajte malo jedan, imam 10 sekundi, to je jako dobro. I možda budem počeo da koristim teksturu, pošto mi je nekako lepše. Evo, zasadit ćemo ovdje drvo, i ovdje drvo, napravit ćemo ovako. I tu da znate da sam ja i pored ove rupe. Tako da ljudi, znači pišite u komentar da li želite da snimam sa facecam, izvinite zbog mog papagaja. Tako da napišite u komentarima da li želite još ovakvog preživljavanja, valjalo bi da želite, pošto smo tek počeli. Tako da do sljedećeg videa, veliki pozdrav!